Našli smo se u nekoj maskaradi, u ovaj gomili fasada, sve fasaderi neki, a unutra golotinja. I oni se rugaju drugima. Ja se izvinjavam svima što nisam po merilima i standardima ovoga sveta, ali ja sam nešto malo gledao kad su moji radili. Pa znam da kad se kuća sređuje, kako se gradi, kako se sređuje. Da se unutra uvodi elektroinstalacija, vodoinstalacija, da se malteriše, jeli, da se posle kreči, da se poslednje na kući radi fasada. Izvinite vi što vi radite prvo fasadu, da ljudi vide da je to sa spolja gladac. A unutra zna se šta je. A ima, ako verujete, evo tamo idite, Azanja, Selevac, ovde tu kod Palanke, u blizini, kad budete prošli, vidjet ćete kuće, znate koje? Ljudi rade u inostranstvu, uglavnom su Romi, kuće sređene, ne možeš da veruješ kako. Zave se kad pogledaš sve, unutra nije ni umalterisano. Samo zidovi, blokovi i cigle. A s polja kad pogledaš zašto, da se to vidi, znaš da to bogato. Da tu ima, znaš, da oni imaju para, da se ljudi priču, kaže, ovi imaju para ko hoćeš. Unutra ne možeš da živiš u to. To je, apsolutno, nema voda, struja, nema malter, nema pod, nema plafon, nema ništa. Ali ima fasade. E tako, ti fasaderi, kroz život idu, namazani raznim bojama, fasadama. I onda, znaš, dođu i kukaju, jao, znaš, ne ide nam u životu. Fali nam ovo, fali nam ono. Kaže, dođe čovjek pa se žali. Kaže, nemam struju u kući. Nemam vodu u kući. Pa mi hladno, nemam grejanje. Pa što nisi uveo? Ah, mrzelo me. Ulago sam sve u fasadu. Rekao, pa šta sad doćiš u mene? Češ ja te grem. Ko druže, uzmi ako ćeš da uvedi struju prvo vodu. Pa onda sređuj grejanje, pa jedno po jedno, pa radi. A ja ću ti pomogući, dam savjet, evo, radiš to tako, tako i tako. I on se krene i ode. Ja pričam o duši, kuća je telo. A unutra kuće, gde se živi, gde ljudi žive, to je duša. Kuća svake, duša svake kuće je dom, toplina doma našeg. Nekad je to bilo ognjište. Pa ognjište kad su gasi, to posle nema ništa od toga. Ne znam, je znate šta je ognjište, vi mlađi, ne verujem da znate. Ognjište, to je bilo u sredini kuće, je bila vatra. Ajde kažemo, tu se i kuvalo, i spremalo, i grejalo, i tako dalje. I taj dim je odlazio gore pod grede i tako izlazio napolje. Kroz crepove i sve to. Nikad nije bilo žiška, te kuće nisu imale žiška, zato što taj dim je toliko ljut, da to drvo i te grede nikad nisu imale žiška. Vi sad odete na stovarište, kupite građu novu, koja je prošla kroz neku termo obradu, preradu, šta ti ja znam, znači kao prođe kroz to tu peć, užareno, šta već, ne znam ja kroz šta, i on, termički se to obradi, onda se pobija ako imaju tu neke bube i naprska se i doneseš i staviš lepo to i vidiš samo jedan put čuješ da struže. I onda ljudi kažu kako to nekad nije bilo, a vidi sad koliko ima toga. Pa bilo je nekad. A dok je ognjište gorelo, kuća se održavala. Znate. I kad su se ognjišta pogasila, da vidite kako se te kuće uruše. To je jezivo, taj primjer, kad vidiš da je tu nekad neko živeo, a sad tu više nema ništa. I te kuće, te grede, sve to više ništa, ne, ni na šta ne liči, kaže, to staro, to ništa. To bi teralo koliko još, koliko hoćeš, to se impregrira, bre, to ko, ono za prugu, bre.
ali nema više vatre, nema više topline, nema više ljudi. Kad kuća najviše propada? Kuća najviše propada kad se u njoj ne živi. Tako isto i duša. Tako isto i porodica.